Romeo, eto, reci mi tvoje iskustva sa turnira u Pirotu. Da li si očekivao više? Da li si zadovoljan? Pa očekivao sam iskreno mnogo više od sebe. Od početka sam se mučio da nađem neku svoju formu, neku svoju igru. Svaki meč je bio na ivici, mogu sam da izgubim, na kraju sam pobedio, ali veoma lako sam mogao da izgubim. I današnji meč me razočarao sam se baš od početka do kraja, se nisam borio, odigrao sam jako loš meč. To je to. Ali treće mesto? Ne mogu reći da sam zadovoljan. Nije dovoljno, je li tako? Daleko od ovoga. Da. Šta te očekuje eto u narednom periodu što se tiče nastupa na takmičenjima narednim? Pa nastupaću sada na ITF turnirima kao što su u Hrvatskoj. Nadam se da ću se vratiti u septembru ponovo da igram ovde ATP turnir, odnosno Futures. I radujem se što će doći ovde ponovo organizacija, sve je super. Direktor turnira, svaka pohvala.